Dobar dan, dobro nam došli u emisiju Praktična žena. Kao što sam rekla, imat ćemo raznoraznih korisnih saveta u ovo nezgodno vreme. Jedno od tih saveta je kako da imamo što bolji imunitet, kako da se zaštitimo i što možemo da uradimo i u nekoj kućnoj varijanti ili kada idemo napolje, sve jedno. Sa nama je naša doktorka koju svi mnogo volimo i koja je vedrog duha, to nam je najvažnije u ovo vreme, doktorka Branka Marković, koja će sada da pokaže za početak šta bi trebalo da radimo kada se iz prodavnice ili nekih hitnih slučajeva gde već moramo da idemo, kada se vraćamo kući, na koji način da se dezinfikujemo, odnosno svi sad razmišljaju, ja sam sada usput bio u prodavnici, tu su mi ključevi kojim sam otključavao, tu su mi bile sada ovaj telefon i tako dalje, cipele, na koji način sve da uradimo kada ulazimo u kuću da bismo, eto, koliko možemo predupredili ovaj virus. Evo, Branka sada, naša Branka, doktorka Branka, ulazi. Evo, ulaziš u svoju kuću, slobodno otključaj i zaključaj. Dobar dan! Kako smo, danas se ne ljubimo, ne grlimo, samo se ovako iz daljine pozdravljamo. Tako je. Ono što je najvažnije, a to je, opet me zovu, znači ono što je najvažnije je da ispoštujemo neke procedure i mere kada uđemo u kuću. Prvo što trebamo da uradimo definitivno je da se izujemo i kao što u svakoj pametnoj kući i ovde se nalaze papuče odmah pored. Evo, isprskala sam sve. Hvala. Suviše daleko, znači to nije dovoljno dobro, ne. Najbolje bi bilo da taj neko ko je već ušao u kuću, lepo uzme, ovako pridrži, da mu date malo, malo ubrusa, da on to obriše. Evo. Znači, a sepsol je ovo bio ili alkohol, ili tako? Ne vide, brišete, ste sada kontaminirali i sebe. Znači, obrišem samo ja, a Nataša ide da pere ruke. Znači, sve to što radi, radi vaš gost, ne radite vi, jer on je već došao s polja. Odnosno, u svoju kuću kada ulazimo, najbolje je da držimo sepsol ovde ili alkohol pored vrata. Jeste, odmah pored vrata, tako je. Kada ste sepsolom obrisali svoje cipele, pošto ste pipnuli kvaku, obrišite vašu kvaku. Kao što vidite, i dalje imam u rukama telefon i ključeve, ono što inače imamo. Sada sam dezinfikovana, obrisala sam telefon, kvaku, ključeve, sve. Mogu sada i da ih spustim na sto i odlazim na terasu da se skinem. Na terasi ćemo skinuti naš odevni predmet koji smo imali preko i najbolje da ga okačimo da se vetri i luftira. Recimo da nam je ovde terasa. A da li može da ispuskamo i to malo alkoholom? Pa možemo, ali mislim da će posle 12 sati na suncu ili napolju već biti to provetreno. Dakle, pravo idem u kupatilo gde prelazimo na pranje ruku. Kako se pravilno peru ruke? Ono što sada predstavlja svima problema, to je perimo ruke, a kako pravilno da operemo ruke? Svako pranje ruku bez 20 sekundi praktično podrazumeva da vi niste dovoljno dugo držali sapun i vodu u kontaktu sa rukama i da vi ruke niste dobro oprali. Kako da znate šta je 20 sekundi? Suviše dosadno baš da brojite 20 sekundi. To vam je otprilike refren vaše omiljene pesme. Na primer, Nataša, koja je tvoja omiljena pesma? Pa ima ih mnogo, ajmo neku jednostavniju koju će i deca da pevaju. Kad si sreća lupi dva put lan od lan, ura! Kad si sreća lupi dva put lan od lan, ura! Kad si srećenika želiš drugim dijelit sreću tu, kad si sreća lupi dva put lan od lan, ura! I oprali. To je to. Otprilike oko 20 sekundi traje taj neki refren bilo koje vaše omiljene pesme. Kada ste oprali ruke, obrišete ruke i vi ste sada negde spremni za, da kažemo, dalje kućne poslove ili vaš život. Ono što bi bilo takođe idealno, da garderobu u kojoj ste došli definitivno skidate. Tako je. I da takođe ostavite na ovoj terasi da se luftira. Ne mora sve da se pere svaki put i stalno, ali ovo bi bila neka uobičajena procedura koju bi mi trebali da praktikujemo. Da. Inače, mi ćemo se sad malo više vratiti tim higijenskim navikama koje smo možda izgubili. Ne moramo sad kada sve ovo prođe, da sepsolom i alkoholom, ali to skidanje i preslačenje u kućnu varijantu, pranje ruku, naravno, pod obavezno su neke stvari koje se podrazumevaju. Izuvanje cipela. I to smo negde bili zadnji. Definitivno. Zato što ovaj virus ima tu nezgodnu osobinu da jako dugo preživljava u spoljašnjoj sredini. Pogotovo na metalnim predmetima kao što su kvake, stolovi, ključevi, mobilni telefoni. Ako ste vi ušli u kuću i niste posle dezinfikovali kvaku, vi čim se prvi put uhvatite, vi ste se opet zarazili. Ako pipate telefon, telefon i ključevi su jedna od najprljavijih stvari koje možemo da nađemo. I sve u stvari
li to što oni kašlju i kijaju, zašto izuvanje? To posle određenog vremena leti i padne dole. I onda kada padne, mi kada gazimo, mi to praktično na svojoj obući ponovo pokupimo. Čim prođete kroz kuću, podigne se sva ta pršina, vi ponovo udišete taj isti aerosol. Da. Eto, to je recimo korisno. Hvala, Branka. Možemo sad da pređemo ovde iza. Ima uglavnom, sada može da se nađe i asepsol ili alkohol kako gde, kako kada, ali u trenutku kada baš nemamo, evo desilo se da baš nema ovog trenutka, nije alkohol, nije asepsol, da li postoji neka alternativa koja bar koliko toliko može da pomogne? Tako je, postoji alternativa, pogotovo kada pogledate ono što svi imamo u kući Srbije, zemlje rakije. Ja kada bih birala između ovog što imamo ponuđeno, uzela bih rakiju. Interesantno za ovaj virus je da njega ubija sve što ima preko 60% alkohola. Neke rakije imaju više, neke rakije imaju manje, ne znam sad baš tačno iskreno koliko koja rakija ima. Još nisam učila pečen rakiju, ali izgleda da ću morati. U ovo doba ćemo i to. Sledeća emisija pečemo rakiju. Izgleda, Branka, ali napolju. Tako da bi rakija bila dobar izbor negde da je koristite za neku brzu, da kažemo, dezinfekciju kada nemate drugu opciju. Kolonjska voda. Za sve one koji imaju muškarca u kući, oni verovatno imaju kolonjsku vodu. Ne verujem da ima baš 60% alkohola, ali po principu daj šta daš, ako nema ništa drugo, i kolonjska voda bi bila neka opcija. 3% hidrogen bi bio recimo mnogo bolje za bakterije koje su anaerobne nego što bi bio dobar za, da kažemo, viruse, ali makar će spiranjem da skine, svaka tečnost će na neki način da koliko toliko opere. Znači da opere praktično te partikule virusa koje se nalaze. Tako da u svakom slučaju bolje koristiti i hidrogen ili bilo kakvu vodu najobičniju nego ništa. Tako je. Dobro. E sada, kada smo kod maski, kojih opet ili imamo ili nemamo, kako ko gde kupi ili se snađe, ali u trenutku kada recimo nemamo masku ili smo je potrošili, kažu da i ona nije baš za mnogo upotreba, šta možemo da uradimo opet kao neku alternativu koja možda nije 100% sigurna, ali opet po principu daj... Jeste, postoje različite varijante. Jedna od varijanti, moram da vam priznam da sam ja ove fore ukrla s YouTube-a, to se ne uči na medicinskom fakultetu, je da napravite ovakvu masku. Masku koja bi se praktično napravila od jednog papirnog ubrusa koji svi imate u kući i dve gumice. Znači, apsolutno vam ne treba ništa. Sve što trebate da uradite je da ovaj praktično papirni ubrus savijete isto kao kad prave deca lepezu. Znači, kada deca ovako prave lepezu, vi praktično možete ovako da savijete taj ubrus, kao što vidite, to traje par sekundi, da uzmete jednu gumicu, na kraj da stavite gumicu, uzmete heftalicu i zaheftate. To ćete isto da uradite i sa druge strane i vi ćete dobiti praktično masku za jednokratnu upotrebu. Koliko toliko, i ona će vas štititi. Ali ono što je mnogo važnije, a to je ta pravilna upotreba maske. Ljudi jako greše, evo, napravili smo masku, znači dovoljno je samo da je ovako razvučete praktično, da je stavite na lice i vi imate neku masku praktično za, ajde da kažemo, prvu pomoć. Za prvu pomoć, bukvalno. Za prvu pomoć, obzirom da maske nema nigde. Maske se sada koriste, stvarno preterano se upotrebljavaju, a nemamo onda dovoljno za naše zdravstvene radnike i kolege koje rade, tako da apelujem na sve da se prema maskama ponašamo trenutno kao prema suvom zlatu, a to znači odgovorno. Ono što je takođe važno je kako stavljate masku. Nikada ne dirate prednji deo maske. Znači sve što stavljate i skidate, praktično stavljate i skidate sa ušiju. Prednji deo maske se ne dira, ali prvo operete ruke, stavite masku. Kad se vratite od spolja, prvo što uradi, uhvate se za masku. Ne. Opereš ruke, uhvatiš za onaj deo lastiša ili gumice, skineš masku i trebalo bi da se baci, jer te su maske za jednokratnu upotrebu. Ništa ne dobijete time ako imate jednu masku koju držite u kući, ona postaje praktično izvor virusa. Bolje onda koristiti ovakvu neku za jednokratnu upotrebu i odmah baciti u smeće, nego praktično koristiti, unositi stalno u tu istu masku praktično opet virus. E, sad ću da te pitam, pošto je drugarica moja koja živi u Kini, koja me redovno izveštavala još dok se sve ovo dešavalo kod njih, kod njih je nestašica bila maske u to vreme, isto kao i svuda u svetu. Dakle, da ne misle svi sad oni su imali, nisu ni oni. Ona imala jednu masku sve to vreme, ali šta je radila? Pa sad ne znam koliko je to dobro ili ne, ona se snašala kako je umela i znala. Svaki put kada bi, oni su izlazili samo do prodavnice, da, oni su bili vrlo disciplinovani baš, kada se vrati, ona uzme alkohol, isprska dobro na terasi sa svih strana, malte ne okupa je u alkoholu, i onda je stavi da se osuši, i onda je sutradan, pošto nema drugu, koristi. Da li to možda
to može da prođe? Pa, trebalo bi da može. Znači, sad su sve to alternativne. Znate kako, i za vreme rata su se koristila razne alternativne metode, takozvano čuveno partizansko bure. To je u stvari ono što je danas autoklav. Znači, ljudi se praktično snalaze i mislim da treba sve probati, ali definitivno opet voditi račun o toj nekoj proceduri sa pranjem ruku. Jer ruku je najviše definitivno prenose ovaj koronavirus, tako odnosno je zarazu. Tako ga najviše slavimo. Yes. Znači, definitivno. Uvek se vraćamo pranju ruku. Koja pranje ruku, stvari, definitivno. Da, definitivno. Uz omiljenu pesmu. Uz omiljenu pesmu. E pa to je to. Vidim da si ti vedrog duha, što mi je posebno drago, jer vreme kakvo je, onda moramo mi bar da malo posle potrudimo. Jeste, nema da bude razloga panici. Mislim da smo svi negde dovoljno svesni situacije. Trebamo da budemo disciplinovani, ne panični. Panika nikada nikome ništa nije dobro donela. Tako da definitivno puno saveta ćete dobiti u ovoj emisiji, kako da neko vreme i prekratite i kako da se dobro hranite, zdravo živite, da bi negde ojačali svoj imunni sistem. Kad smo kod imunog sistema, jedna stvar koja inače nikada nije mnogo bila propagirana u svetu medicine, a inače u javnosti, verovatno zato što nje ne može da se zaradi, najjeftinija je, a najkorisnija za imunitet. Pa Branka, molim te, spavanje objasni i savjetuj ljudima zašto je toliko bitno. Meni je bilo jako drago kada sam čula i kolegu Kona, koji definitivno sada je neko, da kažemo, ko vodi ceo tim linije odbrane naše zemlje od koronavirusa, da je prvo što je rekao, rekao je spavanje. Zašto spavanje? Spavanje su mnoge naučne studije potvrdile da upravo za vreme spavanja se sintetišu ćelije, te limfociti, to je vrsta leukocita koja je prva odbrana i najvažnija odbrana od virusa. Znači, ako vi ne spavate dovoljno, vi ne dajete vašem organizmu ono prirodno što on ima, a to je da napravi ćelije koje će vas braniti negde od virusa, i to je definitivno najvažniji deo spavanje. Za vreme spavanja se vaš organizam odmara i sintetiše ćelije vezane praktično za imunski sistem. To je ono što nama sada treba. Leka nema. Mi smo sami sada lek. Naš imunni sistem je lek. Prema tome, pomozimo mu spavanjem da on sam sintetiše to što mu treba. Upravo to je inače kada mi je pre svega ovoga, kad bi mi dete bilo bolesno, pre svakog leka, pre svega sam samo se trudila da se naspava što više. Pa znate sami, kad vam nije dobro, vama se spava. To vas organizam prirodno tera da legnete, da se odmorite, da se naspavate. Svaka bolest virusna koju ste preležali na nogama ostavljala je posledice. Zato što uvek kažu idi, lezi, odmori. Znači, mora da se odmara, mora da se spava. Znači, spavanje, a sada bar imamo vremena, imamo vremena za spavanje. Nema izgovora, tako, moramo, nema izgovora, moramo ovo, moramo, ne moramo ništa. Tako da, je, apsolutno. Eto, naročito sada to važi i za naše starije koji su sada u svojim kućama, pa isto imaju vremena, a i za sve druge, dakle, za imunitet spavanja. E sad kad smo kod spavanja, koja je to količina spavanja, to je koliko sati noću ili sve ukupno 24 sata bi ljudi trebalo da spavaju. Evo, od svih uzrasta smo ovde naveli, pa Branka. Evo sada naša deca, pošto znate što imamo decu u vrtiću, ova deca sada koje ne idu u vrtić, njima je naravno sada malo teže da jel se uspavaju, obzirom da imaju probleme jer nisu toliko angažovane u toku dana koliko su navikla da budu. Jako je važno da deca spavaju 10 do 13 sati. Zašto 10 do 13 sati? Oni imaju još jednu funkciju, a to je rast i razvoj. Mm-hmm. Mi više ne rastemo, pa nam nije potrebno tih par sati sna da bi porasli, ali nam je potrebna ona ista količina za imunitet. Prema tome, oni imaju ovu povećanu potrebu za spavanjem zato što njihov mozak praktično u toku spavanja obrađuje informacije. Da bi oni sve to skladištili što su naučili, oni moraju da spavaju malo više nego mi. Ali ono što je ovde uvek pitanje, a to je, znate i sami, da li deca ili ne da spavaju popodne, to je dosta individualno. Vi imate decu koje nikako neće da spavaju popodne, jel tako? I ne, ali to nadoknade noću. Ali nadoknade noću. Ali gledajte da negde u tom opsegu, da li spavali noću, da li spavali sve preko ukupno dana dremku, da imaju nekih tih 10 do 13 sati. E, kada su deca u osnovnoj školi, kao što je vero moj stariji sin, tako je, koliko je tu? 9 do 11 sati. Znači, tu se već, kao što vidite, s uzrastom se praktično taj prag snižava, zato što dete, evo recimo, ako pogleda u osnovnoj školi, manje znanje upija nego dete koje je u vrtiću. Da. Samim tim, njegovom mozgu je potrebno malo manje vremena da obradi sve te neke informacije i dalje zadržava taj neki pul koji mu je potreban da praktično raste. Tako je, tako? Da. I kad smo kod odraslih, srednjoškolci naravno i odrasli, 7 do 9 sati sna. Znači, to je definitivno preporučeno, ali nije važno samo kada spavate i koliko spavate. Znači, važno je i kako spavate. Vi morate da imate 7 do 9 sati sna kontinuirano. Bez i veliki je problem ako vi imate loše snove. Ljudi su sada psihički opterećeni. Loše spavaju, ružno sanjaju i tako dalje. Znači, tu bi negde trebalo da, recimo, što ja kažem, bar 2-3 sata pred spavanje ne slušate uznemirujuće sadržaje. Čuli ste sve što ste imali da čujete. I ne treba se po ceo dan samo da slušamo. Tako je, ne treba biti u tome. Znači, trebate, evo, prosto da popijete
uzmete jedan, recimo, čaj, na primjer, majčinu dušicu ili valerijanu, nešto za smirenje, da kažemo neki čaj, pred spavanje 2 sata, knjigu i 7 do 9 sati sna, praktično je nešto što će vaš organizam mnogo više da mu pomogne nego što ćete da gledate vesti, da se non stop sekirate, da ste stalno u tom jednom te istom nekom modu. Da, i bolje nego bilo koji suplement koji su dobri, ali pre svega san. Tako je, mislim, da. Suplementi su vrlo diskutabilna tema. Znači, dobro. U svakom slučaju, znači, 7 do 9 sati sna je ono što svako od nas sada sebi može dopustiti. Trudim se da bude 9, Branka. Ja mnogo volim inače da spavam. Isto. Nikada nemam vremena da spavam, tako je, ali sada je ovo mojih 5 minuta, verujte mi, da spavam. Da, slažem se. Hvala puno, Branka, mi ćemo se još družiti u narednim emisijama, a ono što sledi je nešto što smo snimili ranije za vas, tako da možete da uživate i sa našom publikom, naravno sve snimljeno ranije, i da se prisetimo tih lepih trenutaka koji će biti uskoro čim se ovo prođe ponovo. Hvala, Branka. Hvala.